sela su prazna i ostaće prazna, mislim da se neće niko vraćati, jer nema ovdje perspektive. Ostavio sam sina, evo i unuk je tu, ali oba su ogorčeni da jednostavno odu sa imanja i ne može se izdržati. Dragoljub Ćulibrk iz Nove Gajdobre već 40 godina bavi se mlečnim govedarstvom i trenutno ima 20 muznih krava. On kaže da situacija u ovoj oblasti poljoprivrede nikada nije bila gora, te posljednja 4 dana on prosipa velike količine mleka svakodnevno jer su otkupljivači stali sa otkupom i on nema kome da proda mleko. Dragoljube, u poslu mlečnog govedarstva već 40 godina ste vi i vaša porodica i do 15. februara ove godine posao je nekako išao, mleko ste prodavali. Šta se od tada dešava? Firma Ekomil je privremeno, kako sam obavešten, zatvorio mlekaru, pošto ne može da se uklopi u cenu sira. I izvršio je, jednostavno nam je rekao da prekida otkup i prebačeni smo u Novosadsku mlekaru i od 15. februara smo kod njih. Međutim, pre 4 dana su i oni nam otkazali. Navodno pojavio se neki povećani, za mene neki neznatno povećani aflatoksin. Nisu htjeli ni da nas kažu da se pokušamo opravdati nekim sredstvima da ubacivamo u hranu, iako mogućnost postoji, ali ja se moram pomiriti s tim što su oni merodavni za to, a ne ja. Sa šta će dalje biti, ne znam. Ponudio sam ostale mlekare, privatne i ove Sombole, svi su rekli da imaju višak i da ne mogu izvršiti otkup mog mleka. I ja sam prisiljen da to sad prosipam. Koliko litara mleka dnevno prospite? Pa sad imam laktofris od 500 litara i za 2 dana napunim tu oko 500 litara. Dobro, imam telad i tu imam potrošnju, imam žena nešto prodaje, nešto smo počeli da prodavamo, je tako. Ko nam se javi, rođaka, prijatelja iz grada, pa dođu 5-10 litara, ali otprilike prekjuče sam prosuo 480 litara. Danas imam isto, nešto sam juče prodala supruga, najviše čovjek uzve 20-30 litara i tako, možda će do mraka neko, ali u 5 sati krećem mužu, ja moram to očistiti, oprati, pa dokle neće izdržati, ne znam. Rekli ste im u razgovoru da situacija kada je u pitanju mleko, mlečno govedarstvo uopšte nikada nije bila gora. Šta je sve uzrok tome po vašem mišljenju? Pa uzrok je zato što država neće da stane iza seljaka, njih mi izgleda uopšte ne interesujemo. Ako bi počeli da priču o statistici, Milošević je imao 1,5 miliona krava. Nismo bacali mleko, bila je uredna otkupna cena. Za 2 litra mleka sam mogao kupiti litro nafte, sad ne mogu ništa. Država kaže da ulaže u to mlečno ili bilo koju vrstu, da li je svinjarstvo, kozarstvo, ovčarstvo, mislim da od toga nije ništa. To su samo na papiru bajke. Trenutno Srbija ima 160 do 170 hiljada krava. Kad to pomnožiš sa 22 litra po grlu, dobije da svako jutro u Srbiji osvane 6 decilitara mleka po glavi stanovnika. Pa nek država raspita se, razmisli da li je to normalno, da li je sela su prazna i ostaće prazna, mislim da se neće niko vraćati, jer nema ovdje perspektive. Ostavio sam sina, evo i unuk je tu, ali oba su ogorčeni da jednostavno odu sa imanja i ne može se izdržati. Ne možeš ti prosipati mleko, par godina su bile niske cene, koji su sve uvoz bitan, ne mi. Uvozi se mleko, njihovo se mleko ne kontroliše kao naš. Nama gledaju sve moguće i nemoguće, lako je reći neću, mi moramo to da trpimo, a sad dokle ćemo, to je sad pitanje. Dakle, nismo ni sasvim sigurni kakvo mleko kupujemo u prodavnici? To bi se trebalo zapitati, da li inspekcija radi uvozna kao što radi naš, domaći. Mi podležemo svim mogućim kontrolama. Ja, inače, matičene su krave od prvoga dana, meni imam službu koja vodi to matičenje, koja nosi svakog meseca na analizu mleko, dobijam izveštaje koji su dosta zadovoljavajući prema našim
uslovima i kao našim cenama, jer ja ne mogu da ulažem u nešto što mi donosi gubitak. Mogu ulagati ne znam koliko, ali na kraju bankrot. Ako ćemo mi živjeti sa bankrotom, da nema ništa. Sad, vidit ćemo sve šta će se desiti, ali mislim da je ovo granica kraja. Rekli ste mi da potrošače, građane, ta neka osetna razlika očekuje tek na jesen. Zbog čega? Pa ja mislim da će do kraja godine ovo će se biti očišćeno što se tiče stočarstva, mislim mlečnog govedarstva. Ne možemo mi da izdržimo od zadnjih 4-5 godina da nam se toliko sve izdešava, da su toliko otkupne cene niske, da kad pane nema mleka, onda se mora ići kako hoćeš, nema ni analiza, nema ni ovog, nema ni somatski, nema ničega, a čim ima mleka uveze se, naše mleko ne valja. Pa trpili smo dok smo mogli, sad više ne možemo, jer nema egzistencije, neće niko da radi za džabe. Radi se kod mlečnog govedarstva po 14-15 sati. U leti kad se sprema hrana, mi radimo i 20 sati da bi se detalina unela, da bi se što kvalitetnije spremilo. To niko ne ceni, niko, od opštine, svi, niko. Nismo uopšte u planu. Možda se sete nas na izbore, ali vidit ćemo i to dok će. Sela su prazna, u mome selu je ostalo 500 kuća, ja mislim da imaju 3 čoveka koji su mlađi od 40 godina da rade zemlju, 4 ima. Ovo je sve 50, 60, 70 godina i meni je 65 godina i doklen ću ja, zavisno od zdravlja i svega. Evo mi sad možemo da kažemo, ako neko želi domaće mleko i da od njega možda kod kuće napravi sir ovde u Novoj Gajdobri, u Karađorđevoj 26. Može da dođe da kupi koliko želi, da sad vidit ćemo sve. Ali sve je to mala količina koja bi došla. I drugo, treba onda dođe iz Bačke Palanke ili bilo iz kojega mesta je. Pa zvao me jutros iz Beograda. Zvao me čovjek, kaže, ja došao da kupim u plastična burat. Ja sam mu savjetovao, prijatelju, treba ti vreme da odeš u Beograd, u plastičnom buratu, ne daj Bože da dođe do nekog kvarenja i ovoga i da to prodaš po Beogradu da ne nadrljaš. Mislim da je to problem, jer to je mleko kvarljiva roba koja ne može da drži. To da je jedina zima, mislim da je temperatura, lupam ti sad minus koji stepen, ono može da ostane, ali plus vrlo brzo napadaju bakterije koje vrše kvarenje mleka i nije za upotrebu. Evo i u laktofrizu ja ne mogu da držim više od 2 dana. Posle 2 dana ono može ići samo u sirenje. Ne mogu ga dati za ishranu ili za preradu. Preradu samo u sir. To je zakone, tako je. Od pamtiveka je sad. Kako će dalje biti, vidit ćemo sve. Pa evo vam sad ću vam dati primjer. 2 Gajdobre su imale, ajde sad spominjem Miloševića, 7000 prasića. 2 Gajdobre. Sada imamo 100 prasića i 5 krmača. To je zvanična izveštaj veterinarske stanice u Staroj Gajdobri, koja kaže koliko sad ima prasića. To je bila ta politika uvoza i ovoga, tako će doći mleko. Samo tad neće mleko biti 50-100 dinara. Onda ćete biti koja će cena biti. I da vidimo će li se plata biti 700 evra. Do pre 2 godine stočari su po jednom grlu dobijali 1 hektar državnog poljoprivrednog zemljišta. Ove godine Dragoljub je na ukupno 55 grla dobio svega 13 hektara obradivog zemljišta.